koji je prvi juni. Naime, želela sam da snimim ovaj video prvenstveno zbog sebe, zato što to sebi dugujem, zato što mi je plan da pratim ove videe i da je vidim ovaj put kada ponovo počinjem sa ishranom Bright Light Eating, znači pravilna linija ishrane, kako je to prevedeno kod nas, da imam dokumentovano od prvog dana, dnevni puta i da to prosto bude onako zabeleženo i da mogu da se podsjetim, da vratim, da vidim kroz šta sam sve prošla i tako dalje. Ako nekog ovo bude zanimalo, super, ako nema nikakve veze. Vidim da se još uvek uključujete. Pozdrav svima, ovde vaša Milica Mihajlović i ovo je prvi u nizu video dnevnika. Šta radim, kako se hranim, šta se dešava i tako dalje. E pa ovako, danas sam se priključila zvaničnom programu kod Susan Pierce Thompson i jako sam srećna zbog toga. Kako je došlo do toga? Ja sam od uvek zaista želela i prvi put ono pre 3 godine kada sam bila da uđem u njen program, međutim, meni je to zaista bilo tada preskupo. Koštalo je $500 i to je trajalo, čini mi se, oko 2 meseca i posle toga $500 plaćate, i sve i odjednom nije bilo nikakvih rata, $500 posle toga plaćate godišnje. Tako da to meni, ja zaista to nisam mogla sebi da priuštim i prosto to nisam ni uzela kao opciju, već sam onako uz pomoć knjige, uz pomoć nekih svojih koučeva i tako dalje, pokušavala sama da se borim sa tim. Jasna kaže, dobro večer i tebi, draga Jasna. Dobro večer svima koji ste tu. Tako da, eto, u ovih poslednjih par godina je bilo uspona i padova, novih početaka i tako dalje. Puno, puno toga se dešavalo. Ja sam umeđu vremenu bila i u programu za odvikavanje od zavisnosti u 12 koraka. To je program koji je kao, znate, kao oni anonimni alkoholičari, anonimni narkomani i tako dalje, postoji takav program i za anonimne zavisnike od hrane. Međutim, na našem jeziku nije baš mnogo aktivan, ima ljudi, ali oni su svi u nekim stranim grupama na engleskom i ovaj program kod Suzan je na engleskom, ali nisam, više puta sam pokušala, vraćala se, ponovo pokušavala, ali nešto nisam uspela da sa tim programom, ne kažem da nije dobar, ali jednostavno nisam uspela. Trebala mi je drugačija vrsta zajednice i drugačiji alati. Tako da, eto, od danas sam u programu kod Susan. Nisam još sve videla šta se dešava, ali sama činjenica Meta, jako mi je drago da si tu, hvala ti što ovo pratiš. Puno mi značiš i Ismeta je jedna divna osoba, vidim da se javila u četu, hvala ti. Veliki pozdrav za tebe. Tako da, eto, prvi put sam ja u poziciji da sam u nečijoj grupi i da neko meni može da pomogne, neko ko se ovim bavio, neko ko je i sam prošao ovaj put i pomogao je na hiljadama zavisnika od hrane pre mene i pomaže i meni. I taj neko vam je uvek dostupan. To je ono što je meni bilo potrebno i sada su se to stekli uslovi. Kod Susan je sada moguće da se plaća mesečno i engleski mi nikada nije bio problem. Kaže Ismeta, pozdrav, velika podrška je mojoj Milici, hvala ti puno. Evo, rasplakala si me. Puno mi je, potrebna mi je podrška. Kao što sam rekla na početku ovog live-a, ovo snimam najviše za sebe, da mogu da pratim kako je bilo od prvog dana. Evo, danas mi je prvi dan ovog programa.
I mnogo sam srećna i žela sam da to snimim, da to dokumentujem i da mogu kasnije da se podsjetim i da vidim kroz šta sam sve prošla. Ako usput uspem još nekog od vas da motivišem da napravite svoju ličnu transformaciju, da nađete put za sebe, super. Tako da, eto, grupa na Facebooku je ponovo aktivna, zove se Transformacija, možda ću promeniti naziv, ali za sad je tako. Ako niste član, slobodno pošaljite zahtev. Tamo možete pitati za pravila ishrane i tako dalje, mada ću ja vjerovatno i ovdje objašnjavati. E sad, ono što je interesantno, što verujem da će mnogi od vas interesovati, kako izgleda taj program kod Suzan, pa vidite ovako, ona se tu ne pojavlja baš mnogo, ali ima na desetine zaposlenih. Svaki dan postoji program šta se taj dan radi, postoje neki kolovi na koje se vi možete uživo priključiti, pitati kouča za nešto što vas interesuje itd. I postoje neki, videla sam da postoje neke posebni kolovi gde možete da se čujete, da pratite psihološki rad na problemu i tu možete tog kouča za to pitati ako vas nešto interesuje. Otprilike sve ona, vrlo je sveobuhvatno napravljen pristup, s tim što su, baš sam pratila nekoliko tih videa, vrlo su direktni, onako pita neko, uglavnom je puno ljudi koji su na održavanju i imaju problem kako da održe, bave se sportom pa im se povećava apetit ili neko je blizu idealne kilaže ali nije još uvek. I onda prosto kažu da se gubi ton, ja ću sada da vidim šta mu, aha, da će sada biti bolje ton. Javite mi u chatu da li je sada bolje. Tako da eto, saveti koji oni daju su onako direktni, onako pravi i u nekoliko pitanja sam se potpuno prepoznala, ali meni to nije imao ko da kaže. Prošli put kada sam se približila nekoj idealnoj kilaži, iako ja, kao što kaže ta koučkinja, kako bi se to reklo, žena kouč, bez obzira na to što vi mislite da niste stigli do idealne kilaže, vaše telo nekada misli da je to ili da je jako blizu i usporava gubitak kilograma. I onda je svakoga saslušala, imala je kome šta da kaže, da li neko treba da doda još malo hrane, jer kada i koju tačno, i zapravo onda organizam opet krene malo da gubi. Pa je nekome zapravo bio savjet da možda jeste stigao do idealne kilaže i da možda treba tu da se zaustavi. Bilo je onako baš interesantno. Tako da svakako nastavljam sa svim tim. Mnogo mi znači što sam deo, kao što kažu u tom programu Susan Pierce Thompson, ta zajednica i taj program je zapravo ta peta linija. Peta linija, peta pravilna linija koja je negde meni nedostajala, jer ja sam neko koja je napravio sopstvenu zajednicu, ali nisam bila i vodila sam tu zajednicu, ali meni nije imao ko dovoljno da pomogne, već sam ja bila ta koja je trebala na neki način da pomogne drugim ljudima. I sad, eto, jako sam srećna zbog toga što sam u prilici da počnem ponovo sa svim znanjem koje imam i samopouzdanjem, jer ja znam ako sam jednom stigla tamo da mogu ponovo, a sada eto imam i tu vrstu podrške i pomoći i to mi je onako jedan fantastičan vetar u leđa. Tako da eto, danas je dan bio jako dobar, ispoštovala sam sve, nije bilo nikakve krize, valjda sam toliko uzbuđena zbog svega ovoga da možda još uvek organizam nije ni shvatio šta se dešava, vidjet ćemo.
Tako da, eto, vratila sam jako puno kilograma, jako puno. Međutim, moje, pošto sam imala one operacije za tezanje viška kože i tako dalje, moje telo sada izgleda drugačije sa istim brojem kilograma koje sam imala nekada. Nisam vratila sve, imam oko 123-125, ali, eto, mislim da će sad biti brz gubitak kilograma, jer sam neko ko jako brzo gubi kilograme. Prošle put sam u prvom mesecu, čini mi se, 16 kilograma izgubila, u drugom 9, posle se to malo usporilo, ali zapravo tako moj organizam funkcioniše, nadam se da će biti i sada tako brzo. Jer ti prvi rezultati onako vas baš motivišu. Tako da, eto, za one koji ne znaju, reč je o ishrani za odvikavanje od zavisnosti od hrane. Ishrana koja vam drži hormone pod kontrolom, suzbija glad, kako vreme, u odnosu na neke druge dijete, gde vremenom vam se povećava želja za hranom i pitanje je trenutka kad ćete posustati. U ovoj ishrani zapravo je obrnuto, vremenom vam je sve lakše, ali nije sve samo u načinu ishrane. Ako ste ozbiljan zavisnik od hrane kao i ja, potrebno je da pronađete grupu ljudi koja može da vam pomogne da se izborite sa svojom zavisnošću. Tako da, kažu da je negde 30% ljudi ozbiljno podložno zavisnosti od hrane ili nekoj drugoj zavisnosti, 30% umereno, 30% su imuni na bolesti zavisnosti. Tako da, eto, ja sam na toj skali, radila sam test i možete i vi da ga uradite na sajtu, samo ukucajte Bright Line Eating Quiz i naći ćete tu tu skalu, taj test, da vidite gde ste na toj skali. Od mogućih 10 poena ja imam 10, znači to je ono hardcore zavisnik. Ja sam to oduvek znala, ali zavisnost od šećera, brašna, od prejedanja, od svega toga je jača od bilo koje druge zavisnosti, pogotovo ako vi imate, bez obzira na snagu volje, ako ste zavisnik poput mene i pritom vam se dešava još brdo toga u životu, kao što je rađanje dece, finansijski izazovi, izazovi u braku i tako dalje. Tako da, prosto nije bilo lako. Nije bilo lako, ali eto, za mene veliki novi početak i želela sam da obeležim kraj ovog dana tako što ću se ovde javiti i tako što ću svečano završiti ovaj dan pred samom sobom i pred svima vama, i da vam kažem da bez obzira na to koliko puta padnemo, moramo ustati, samo možemo da pogledamo gore i idemo napred. Ja sam oduvek znala da bez obzira na to koliko puta je potrebno da krenem iz početka, da nikada dok sam živa neću odustati od toga da se rešim ovog problema i da se rešim ovih kilograma i da živim jedan slobodan život. Moj ubedljivo najteži zadatak koji sam ikada imala jeste da smršam i da održim tu kilažu i da prestanem da kinjim, da maltretiram sebe zbog odnosa koji imam prema hrani, a samim tim i prema svom telu. Tako da, eto, znam da ima još vas koji takav odnos prema sebi i prema hrani imate. I to je to.
tražite izlaz, nemojte odustati i nemojte se prejedati zato što mislite da je hrana jača od vas. Postoje neki ljudi tamo koji su uspeli da smršaju, koji su proživeli taj slobodan život. I s obzirom na to da znam da takvi ljudi postoje, zašto to ne bih bila i ja? Bez obzira na to da li će biti potrebno da 10, 20, 100 puta počinjem, ali od te ideje nikada, nikada, nikada neću odustati. Ovo je trenutak kada mi je krenulo i kada se osjećam super. Biće trenutaka i kada to neće biti tako, ali u tom trenutku ću pogledati ovaj video i ovaj video i ovaj entuzijazam koji sada imam će mi dati snagu da nastavim. Meni i možda mnogima od vas. Namerno stvari prikazujem iskrenim i onakvim kakve jesu, zato što mi zavisnici smo skloni da lažemo sami sebe. Meni je potrebno da budem onako brutalno iskrena prema samoj sebi i da pokazujem sve svoje emocije, sve ono što osjećam. Jer mi nemamo taj luksus da držimo stvari u sebi, jer nas one izjedaju i one će tražiti i to jača našeg sabotera koji nam u jednom trenutku samo kaže, onako šapne, a mi mislimo da smo mi to pomislili, da je to naša ideja, da samo malo treba nečega da pojedemo i kad samo malo pojedemo za mene, za ljude poput mene, to kraj. Tako da evo, to je to, novi početak. Vidim da je veliki broj vas pratio ovaj live, puno je bilo komentara, hvala vam najlepše na svemu tome. I to je to, vidimo se sutra sa novim izveštajem. Pratite vide i postove i na Instagramu i na TikToku i tako dalje, zato što objavljujem šta jedem, bit će i snimljenih recepata. Tako da imate i vi neke ideje šta biste mogli kako da kombinujete, pa eto, ako nekome to znači, slobodno se možete javiti. Pratiti, to sam htjela da kažem. Hvala vam još jednom i ako ste i vi, ako delimo istu muku, skupite hrabrost i krenite ponovo, ali pronađite neku vrstu podrške za vas, nekoga koga mislite da u koga imate poverenje i ko bi mogao da vam pomogne na ovom putu. Eto, to je to. Ljubim vas, od srca vam želim sve najbolje i hvala vam što ste tu. A sad poruka samoj sebi, Milice, ako ikada budeš razmišljala o tome da li ti možeš ili ne možeš da uspeš, podsjetit ću te da si jednom to uradila kad si bila na totalnom dnu i ako si tada uspela, možeš ponovo. Ti znaš kako i samo nemoj da odustaješ od svojih snova, bez obzira na to koliko se to u nekim trenucima čini nemoguće. Samo pogledaj ovaj video i nastavi dalje. Eto, to je... ima ovdje još nekih poruka. Uz tebe možemo svi. Hvala vam puno. Ljubim vas i želim vam lep i uspešan ostatak ovog dana i da veliki broj od vas krene ponovo. Od srca vam želim svako dobro. Pozdrav, dragi ljudi. Ćao.